uvijek sam mislio da su gej osobe mlađe osobe. Kao ono. Nikad nije bilo jasno kako neko može ono biti starija osoba biti gej. Ono, mislio sam da valjda to kroz godine te prođe ta gejost. Idemo zvat. Prodaje se grobnica prvi razred, top klasa u Zagrebu. Molim. E, dobar dan. Dobar dan. Kako ste, dragi gospodine? Da li... E, gospodin, dobro sam ti. Pa, nismo mi baš na ti, ali ajde nek vam bude. Hoćemo biti na ti ili na vi? Vidim da ste vi nešto stariji od mene. Hvala na komplimentu. Pa, ne znam koliko je to kompliment. Jer, gledajte, vi ste bliže onom svijetu nego ja. Nerealno. To je. Je, ali je. Nerealno, pazite, ja mogu se sad izvrnuti, a vi možete još 20 poživit. Prodao bi ti 20. Koliko imate ako se smije znat? 80. Dobro, to su već... Recite mi kad čovjek dođe u 80-u. Znate ono, mi mlađi ljudi kažemo, ej, ja bih dao sve da živim 80. A šta je čovjek u glavi kad dođe u 80-u? Da li ona razmišlja, je to dosta ili bi još? Pa slušaj, vas da je žao umrijeti. Da. A ne vidjeti Rim. Žao umrijeti, pa... Dobro, pustimo mi sad... Pa žao, neka me još dok mogu kretati se. Da, da. A imate kakvu ženskicu? Pa, imam prijatelja. A, znači, vi ste stari gej. Vraže, jedan, znao sam... Mislio sam da ljudi u 80-ima napokon shvate da je to bolest, ali vidim da vi još uvijek i dalje volite stavljati zeca u mušku špilju. Da, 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 da. I ja sam isto, evo da vam iskreno kažem, ja imam i ženu i djecu, ali sam okorjeli peder. Stvarno. I uopće se toga ne stramim, pucam se gdje god stignem. Ja. Da. Kad ste se vi prvi put? Ne znam, to nisam vodio evidencije. Ali ste, kad ste shvatili da volite puškice? Dosta rano. To je lijepo. Ali ne djelujete mi, znate, onako na telefonu da se javite, ej, bok, i to, onako, vi ste uvijek onako, vi ste ko Rock Hudson. Da, sad sam malo vas kužio po smijehu. Da. Da. Dobro, pustimo mi sad taj tu pederanu i to nema veze to. Kakvi smo, da. Takvi smo, ne možemo birati, je tako, di... Da. U šta volimo stavljati. Neko voli staviti nešto za grijat u rernu, neko u pečnicu, a neko u ovaj, mikrovalnu, je tako? Ma da. Neko ima manji, veći frižider, uopće nevažno, bitno je da ga staviš. Aha, ti da. staviš. Nego recite mi, dragi, ja ću vas zvati recimo Mirko. Vidim da prodajete grobnicu prvi razred. Da. Recite mi, je to baš ono top topova? Pa jest. Top, jedan kroz jedan. Recite mi, a koliko realno po vama stane? Gledajte, ja živim sa još 4 frenda, tipa. Ja, da. Darko, Marko i Žarko. Ja. I mi svi smo Guns and Roses, puške i pištolje. Ja. Svi, međusobno, ono, jednostavno. I doznali smo da Žarko ima sidu. Ja? Da. A mi drugi nemamo. Da. Ali bi voljeli imati jer se dobije u nekim dućanima 10% popusta kad kupite. Šta 10% popusta? Ako imaš sidu. Ja. Dobiješ 10% popusta u nekim supermarketima. Srijedom. Srijedom je gej dan. Ne, ja znam, je to. Ja. Da. Ono, fora je, vidit ćete, imate te neke, ne smijem sad spominjati. Koje, ali ono, stvarno, uđete u taj supermarket i sve unutra gejevi. Ja. I gej proizvodi su samo. Nema sad, recimo, što ja znam, kobasica. Ima kobasica, da ona, zbog čega, ali nema onako, ima ovako, ima fino, ima kolačić, ima, recimo, što ja znam, ima fina marmelada. Znači, sve ovako nekako gej, onda ima što ja znam, ima skuhana pašta, da je onako, znate, nego recite vi meni, da li bi se vi i ja mogli vidjeti? Kada? Pa evo, ja mogu do vas doći, pa mi možemo uživo prodiskutirati o prvom razredu vaše grobnice.
Recimo, vi možete biti moja grobnica, a ja mogu biti vaš tank koji ću parkirati u nju. Nema problema da se vidimo, pa ćemo otići tamo. Dobro, ništa, zvaću vas ja dok nismo ovako vani live. Može negdje večeras kad žena zaspe? Ajde, bok, cakani. Ćao. Najbolje na večer me. Ma može, na večer se čujemo pa ćemo pričati. Bok. Ajde, čao.